bre ljudi, evo nas ponovo u Aca Gaming opet, sad ćemo igrati malo Nebulous na serveru, idemo. Šta sad ovdje ima? Nema Balkanaca, idemo, ajmo, dobro igrat ćemo. Idemo, ne. Igrat ćemo nešto malo. Nećemo da preteramo. Čekaj, smanjim malo zvuk. Da se baš ne čuje toliko. Sa onu Rimi sam bio tim, pozdrav za nju. Znači, bože, idemo, daj Rimi. Ispala je Rimi, ispala. Rimi, ne, Rimi, beži. Pa ne mogu Rimi tebe, ne. Hajde, daj. A ne mogu opet Rimi. Ja mislim, a dobro, spaja se. Hajde, uzmi Rimi, idemo. Znači, pozdrav za Rimija. Dosta Rimi, šta to radiš? A, Rimi, znači, hvala ti puno. Eto ti Rimi. Idemo. Znači, idemo. A ne, Rimi, nemoj sada više. Ako ima YouTube kanal, pozdrav za nju. Znači, beži Rimi, nećemo tu dole, tu, nemoj Rimi, beži. Znači, ljudi, on je bot. Znači, bože. Ajmo Rimi, idemo ja i ti. Ajde uzima pa idemo, ajde. Dobro, hvala. Ja tebi, ti meni. Znači, katastrofa. Gdje si Rimi? A gdje je otišla sada ona? Znači, bože. A, ne, bože. A, imamo šancu. Ajde, Rimi, nisi ti Rimi. Znači, ljudi, vidite koliki smo. Rimi, Rimi, tu sam, ej. A, Rimi. Beži, Rimi. Znači, bože. Hajde, Rimi, kill, please. A, ne može, ne treba mi Rimi. Idemo, Rimi. Idemo sad, još malo. Znači, bože, Rimi, ne. Hajde, uzimaj. Ne, pazi, Rimi, ne. E, sad, daj. Ne, Rimi, dođi. Dođi, tata. A ne mogu. Čekaj, Rimi. Bravo, Rimi. Viš koliki smo, Rimi. Pazi, Rimi. Alko je ispala, Rimi. Bravo, Rimi. Znači, Rimi je naš... Evo, Rimi sam, tu sam, je. Znači, ajmo Rimi, samo da uzmemo malo ovo. Da može Rimi da nas vidi. Pošto ona je sada velika, ona je prva. Znači, evo, Rimi, tu sam, je. Evo, vidjela nas je Rimi. Znači, pozdrav za Rima, u stvari. Rima, šta si desila? Pazi, ne! Pazi, Rima. Znači, hvala ti Rima. Znači, ja i ona smo tim.
Nemoj Rima, zašto si to uradila? Nemoj, poješćete. Znači, Rima je katastrofa. Znači, ja sam prvi, ljudi, prvi smo, znači, Bože, ljudi, prvi smo, a ćeš Rima ovo? Mi smo prvi, ljudi. Prvi smo, ljudi. Znači, Bože. Nemoj Rima, znači, sada je ona prva, dobro, nema veze. Znači, ljudi, za minut smo, ne znam ja već koliko smo bili prvi. Znači, brzo je to, bili smo prvi, znači, Bože, znači, koji je taj bod, neki, ne možemo, Rima, nemoj tako, dobro, sad si me, ljudi, ne, disconnect server, ajde, ljudi, dobro je, znači, barem smo, snimam već 6 minuta, barem smo sa Rimom bili tim i barem smo bili prvi. Znači, da li sada, šta je sad to? Znači, Rima nije tu. Da li smo friend sa njom, sa Rimom? Da probamo da je potražimo, ne znam kako se već to radi. Ali, ajde, probat ćemo. Rima. Ja mislim da je to Rima. Rimu. Kako bismo rekli beš? Ja mislim Rima. Ajde da probamo prvo Rimu. A šta je sad ovo? Znači, nema veze. To, znači, bili smo prvi, ljudi, znači, bar smo uradili neku epizodu. To bi bilo to za ovu epizodi, vidimo se u sljedećoj. Ćao!